U svakoj našoj emisiji Sasvim drugog ugla nastojimo da ljude, pojave, stvari zaista pogledamo iz drugog ugla, ugla neuobičajenog za svakodnevne poglede. Dušanka Dišljenković, naša sugrađanka, gospođa koja je načela 85. godinu, baš nam je zadala glavobolju. Kako je predstaviti? Ko je ona? U poodmaklim godinama postala je pisac i pesnik. Pre toga bila je apotekar, major po činu. Još pre toga postala je prvoborac, a na samom početku svog života bila je usvojeno dete solunskog dobrovoljca Milana Prpića. Slušajući pažljivo njene reči, gledajući je dok govori, smeje se i raduje životu, misao nam se nametnula sama po sebi. Ona je srećna žena. Umela je da živi svoj život kakav god bio, a nije je mazio, naprotiv. Negde sam pročitala da je sreća kao švedski sto. Svako ko se posluži uzima svoju kombinaciju ukusa. Teško se mogu naći dva identična tanjira i sa srećom je isto. Svaka osoba ima svoju kombinaciju sastojaka koji je čini srećnom. Dušanka Dišljenković je znala da ih odabere i da svime što se na tanjiru našlo bude zadovoljna. Dušanka, ja sam razmišljala odakle da počnem u priči o vama i pošto je život prepun raznoraznih događaja i prebogat, obično se kreće od detinjstva. A to vaše detinjstvo počelo je vrlo ozbiljno. Jeste. Pre svega majka mi je umrla na porođaju. To je najozbiljnije. A onda otac, verovatno je bio neki, ili je bio neki lutalica, ili je bio zadužen, politički angažovan, dao me je svom prijatelju, otac mi je bio solunski dobrovoljac i dao me je svom prijatelju solunskom dobrovoljcu koji nije imao dece. I zato sam ja iz Bosne preneta da sam rođena u Kruševcu, gde su živeli ovi Prpići i tamo sam i započela život, prve korake i tako, nisam bila sam uvek nekako zamišljena. Više sam voljela da razmišljam nego da pričam, više sam voljela i kad sam se igrala dobijala sam batine, jer sam uvek napravila neku štetu. Tako da, eto to. Kada sam rekla ozbiljan početak života, mislila sam na onu lutku o kojoj smo pričali, početak rata i detetu koje je sa lutkom otišlo u rat. Jeste. Pošto roditelji ili otac po očim i po majka nisu imali kome da me ostave, poveli su me sa sobom. A kad sam došla u jedinicu sa njima, onda su Čika Milojević, dva su Miloja bila, jedan Miloje Milojević, jedan Miloje Petrović u tom bataljonu i oba dvojica su grahnuli i rekli nije to obdanište, nije za decu. I naravno, poslali su me da ljuštim krompir. Eto, tako je počelo moje ratovanje sa krompirima. I to je interesantno, ali dobro, počela je posle ofanzive, onda smo se priključili, naravno samo inicijativno mi deca, jer nisam ja bila sama, bilo nas je 7-8 koji su bili u tom malom dečijem zbegu. Počelo je sa lutkom, ali se završilo vrlo ozbiljno. Teta Dušanka je postala, teta Dušanka je na kraju postala prvoborac. Pa dobro, jeste, to je, ako lutka može da bude simbol prvoborca, to je, jer kasnije sam tek postala borac. U stvari, deca u ratu su bila neustrašiva, zato što nisu znali šta ih čeka. Nisu znali ni šta je smrt, ni šta je rana, ni šta je opasnost. Jurišali su zaista, pa tako je i Boško izgubio život braneći Sašu, radi toga što nije znao šta će da mu se desi. Mislim, ne samo on, nego svi mi nismo znali. A vi, je li bilo nepromišljenih koraka? Ja sam jurišala, kad god su jurišali drugi, ja sam jurišala, iako nisam imala oružje u početku, sa toljagom. To je, pa to je u početku bilo tako.
se rat završio, ja koliko sam razumela, vi ste tu kopču sa vojskom i nastavili, tako ste se i školovali i sa njima i dalje imali veze. Pa nisam, ja sam htjela da se demobilišem, da idem da nastavim i gimnaziju, međutim, jedna osoba koja je u Partizanima vodila računa o meni kao o klincu i koja me i učila i vukla, Jela Žunić, ona je bila u vrhovnom štabu, glavni apotekar partizanski. Napisala sam joj akrostih. Ona me pozvala kod sebe i rekla, gde ćeš? Pa kažem, hoću da se demobilišem, hoću da učim gimnaziju, hoću da nastavim, da završim tu. To možeš da naučiš, da učiš i ovako. Idi u školu, idi tamo u internat, to je bio internat, idi da učiš drugarice, jer tad su bile došle sve devojke koje nisu znale ni da pišu, ni da računaju, da ih učiš brojeve i slova. To ćeš biti korisnija nego da ideš sad tamo, ne znam, kod neke babe ili kod koga da bi učila nešto drugo. A ovako možeš, ako hoćeš, upiši noćnu gimnaziju pa ćeš da je završiš. Istrpa me u internat i ja sam stvarno onda radila sa ovim devojkama, sa drugaricama. Bilo je tu, nisam ih baš znala, ali kasnije sam ih upoznala, divne devojke, stvarno. Kad su došle u rat, one su došle kao deca, a deca su uvek neiskvarena, čiste duše. I kad se rat završio, još uvek su ostale takve. I bile su takve i u internatu, i kasnije su završile, neke od njih su akademici. Neke od njih su bili načelnici odelinja, iako nisu bile pismene u početku. Bili profesori, bili, kažem, postali su čak. A vi, šta ste vi bili? Pa dobro, ja sam pravila lekove. Ja sam to... Da, ja sam radila u apoteci, najpre u oficini, izrađivala lekove, onda posle u galenskoj laboratoriji izrađivala sam ove parenteralne otopine, to su fiziološke glikoza i tako, to sve što treba za jačanje i čuvanje organizma kad nešto fali i tako, to je. To je bilo na Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu? Bilo je i tamo, ali bilo je i ovde u Nišu. Ja sam ovde u Nišu u apoteci radila negde oko, vojnoj apoteci radila oko 25 godina. Pa kad smo nešto pričali o tome ko je Nišlija, ko nije, ja sam rekla ja nisam Nišlika. A onda je Voja Bogojević, koji je radio u SUP u bezbednosti, rekao, kakva si mi ti uopšte građanka ako za 25 godina nisi postala Nišlika? Kako si dobio čin majora? Kako žena postaje major? Najpre se postane zastavnik. Pa redom. Da, pa redom. Onda zavisi ako si dobar, dobiješ više, ako nisi dobar i to izgubiš i tako dalje. A pošto ja nisam umela da budem, nikada nisam umela da otkažem poslušnost, umela sam da teram svoje. Kad mislim da nije neko u pravu, onda sam umela da teram svoje i da drugačije radim, ali uvek se ispostavilo da sam bila u pravu, tako da nisu mogli da me kazne za to. I tako sam došla kao zastavnik u akademiju. Iz akademije sam izašla kao poručnik. Posle je išlo kao kapetan, pa kapetan prve klase, pa kao major i tako kao major sam otišla u penziju, sama sam tražila da me penzionišu, jer sam mislila da sam potrebna Jasni i Branku. Oni su bili u magarećim godinama, adolescenti, 14 godina, 14, 13, 15 i tako. I kad sam došla kući, sad odjednom, ja sam im suvišna. Shvatili ste da niste potrebni? Nisam potrebna, nego nisu me ni oni trpili, jer su smatrali da je, šta ćeš ti, šta ćeš nam? Oni su već bili samostalni, navikli se da samostalno žive i sad neko da ih kontroliše i da pita gde ćeš, kud ćeš, šta radiš, Bože sačuvaj. I ja sam odjednom se osjetila stvarno da sam promašila. Jeste bili tužni tada? Ne, bila sam zabrinuta. To je prvi put da sam u životu bila zabrinuta kako da ispunim. Još nisam bila počela da pišem ozbiljno, pisala sam i tada, ali nisam ozbiljno. I onda su
u mesnoj zajednici imali neki sastanak i ja sam prisustvovala, naravno počela sam odmah sa diskusijom, sa kritikama, sa ovim, u pravu sam bila jer je bilo puno zaista razvodnjavanja i naravno odmah su me čapili i ne samo na jedno mesto. I angažovali. Da, ne samo na jedno mesto nego na 10. Kad ste propisali, kad ste napisali prvu knjigu i kako ste počeli da pišete? Prvu knjigu sam pisala, u Prištini sam bila, Prištinsko vojno područje, tamo sam bila apotekar prištinskog, u stvari šef apoteke skladišta, snabdevala sam celo prištinsko područje i osnovali smo literarnu sekciju i tu sam u prvim tim knjigama koje su, zbornicima koji su izlazili, zvali su se Tragovi, objavila dosta pesama, baš onako i dečiju, i memorijalnu, i ljubavnu, i sviđala im se. I onda su tražili još, ali pošto je došlo do nekog nesporazuma, časopis je ukinut, sekcija se razišla i prestala sam, ali onda sam počela sama. Na kraju došla sam ovde, pa kad je trebalo deci, onda sam pisala njima. Naravno, to je ostalo meni opet. I tako, počela sam jednostavno, to je bilo u meni. To je bilo u meni, htela ja to ili ne, izlazilo je samo, nisam ništa na silu pisala. Sve moje ljubavi. Ko je sve tu u toj knjizi, odnosno u tim knjigama? Pretpostavljam da kada kažete sve moje ljubavi, mnogo široko mislite. Sve koje volim, a to je u stvari pre svega volim u toj knjizi sve moje ljubavi, najviše volim svoju zemlju i ona je prva u tome, Srbiji, voljenoj Srbiji. I mislim da sam posle svih onih razočarenja rekla onima koji stalno pljuju po svojoj zemlji šta su i ko su i šta, kakvi su. I onda posle toga naravno svim i gradu Nišu, i gradu Beogradu, i gradu Kruševcu gde su mi prvi koraci bili i onda su počele, pošto je počeo rat ovaj grozni, opet rat, bila sam na propovedi, slučajno pošla sam na sastanak književnika, ali pošto sam prolazila pored crkve Svetog Marka, bila je služba, pa uvek sam ušla u crkvu da upalim sveće, da se setim onih koje volim, a nema ih više, i Pavle je držao propoved. I sirena je počela da svira. To je takva grmljavina u toj crkvi, jer ona je strašno visoka i akustična. Mislim da je možda akustičnija i od Svetog Save, novog. To je toliko da su svi oni koji su bili, oni su se svi stisli i on je to valjda primetio i rekao: deco moja, ne bojte se. Ako nosite ljubav u srcu, vi nosite Boga u srcu i ništa vam ne mogu. I ja sam počela da razmišljam o toj njegovoj izjavi i to je istina, stvarno je istina. Ako Bog daje novi život, onda ljubav stvara taj novi život. Dvoje ljudi koji se vole, oni donose treće biće i stvaraju novi život. Prema tome, ljubav je Bog. Ja sam to prihvatila kao bukvalno kasnije što sam dublje prodirala u tu misao, sve sam više shvatala da smo strašno mnogo pogrešili što nismo bili uz crkvu stalno. Jer ona ništa ne obećava, nikakva bogatstva, nikakvo, ne znam, obećava nešto što ćeš dobiti posle kad odeš ako si dobar. U stvari, kad je rat počeo, svi mladići koji su se crkvi priklonili, postali su junaci. Svi oni koji su bežali od crkve bili su kukavice koje su se skrivale. Tako da je crkva u stvari uvek pravila i od kukavica junake. I ja sam malo pomalo, baš sam dobro postala privrženik onako. I ovo sve moje ljubavi posle
Srbije i ovih gradova koje volim i Dušana, Jelene, njegove babe, Jelena Anđujke, Dušanova baba je ona, i svih ti, onda su počele molitve. Ali ja nisam, jasno sam rekla, kažem, kad su ove knjige izašla, ja sam počela da čitam, pa kažem, Bože, kad sam tolike molitve ispisala, nisam ni bila svesna šta pišem, to je išlo spontano, jedno za drugim, negde me nešto isprovocira i ja počnem to da pišem. I to su molitve u akrostihu. A onda je posle, počinje sa Srbijom, sa Raškom, sa Dušanom, sa njegovim nejakim sinom koji je izgubio carstvo, koji je brzo umro, i sa svim tim, i onda počinju molitve. Molitve čak i Milici i Lazaru i svemu onom, ispovest, neka vrsta ispovesti šta nam se dešava sad na Kosovu, pošto je Lazar ostavio život na Kosovu i pošto je i ona Oliveru dala za neveru da bi sačuvala bar za kratko Srbiju. I malo pomalo napisala sam celu zbirku molitava. Opet ljubav. A one prave ljubavi ima... Da, ljubav prema čoveku, ja sam vas tako razumela, jel da? Prema čoveku, prema svemu što je plemenito. A odbojnost prema svemu što je izdajničko, pljuvačko, kukavičko. I ne mogu, ni danas ne mogu da shvatim, mislim da svako večer ja neku molitvu očitam i kažem, Gospode, pomiluj Srbiju. Evo, to sad od reči do reči govorim ono što ja govorim uveče. Da nestanu svi progonitelji, svi zlikovci i sve mutivode. Teta Dušanka, kako gledate na ovaj svet u odnosu na sve ono o čemu ste mi sada pričali? Mnogo toga je teško bilo i mnogo toga je grozno bilo. Vi imate 85 godina. Kako na ovaj sadašnji svet? Jel vas nervira? Ne. Malo sam razočarana, ali uvek, ja nikad nisam rekla da ćemo Kosovo izgubiti. Jer uvek kažem, 500 godina je bilo pod Turcima, pa je naše postalo opet. Pa neka bude 100 godina pod ovima, oni će pobeći sami kad budu izgubili svoje zaštitnike. Kad se Amerika rasturi, a rasturit će se svi ovi zvezdočaci ili astrolozi govore da im je crni petak došao. A šta volite? Šta najviše volite? Volim dobre ljude, volim prirodu, volim šume, volim cveće. Ne mrzim ni kišu, ni sneg, i to volim. Volim da hodam i po snegu i po kiši čak. Volim planine, volim lepe vidike, volim dobre ljude, volim lepe oči kao što su ove preko puta mene, lep osmeh. Volim svoju decu, volim decu svoje dece, volim svu decu sveta. Napisala sam i svoj deci sveta pesmu. Tako da nema šta ne volim. Ne volim samo izdajice. Ne volim ih, ali ne bi mogla da ih ubijam. Ne bi mogla da im sudim, ali ne želim da ih vidim. Ne želim ih blizu sebe. Eto to. Život mi nikad nije bio tesan. Rekla sam da sam kroz život protrčala, nisam imala vremena da mislim kakav je. Ali nije mi bio nikad ružan. Svaki trenutak koji sam koristila ja kao u dočeku novih godina, u proslavama dečjih rođendana, u proslavama nekim, u prijemima nekim, svaki trenutak mi je bio lep. Jedan lepši od drugoga. Nikada nisam ništa požalila, niti poželjela više. Imala sam uvek onoliko koliko mi treba. I srećni ste? Jesam. Jesam i sada ovako kao prababa. Crazy baba. Šta biste vi nama, mlađima, rekli i poručili?
da ne plastite gorčinu u duši, nego samo da je, iako dođe, da je odbacite, da to dalje držite od sebe, a da plastite samo lepe stvari, ljubav za sve, da je delite sa drugima, jer ja mogu da grlim i vas, i svoju decu, i ceo svet da zagrlim. Da li i dalje mislite da sreća nije moguća? Ajmo da budemo iskreni i sebi priznamo da većina nas sreću naprosto ne ume da prepozna. Koliko puta ste čuli i sami izgovorili, ma on ima sreće, a što je on ima, a vi je nemate? Gospođu Dušanku Dišljenković smo igrom slučaja upoznali. I to je sreća, pronaći u mnoštvu baš Dušanku Dišljenković i poželiti da ih ima na hiljade, jer ona koja ima 85 godina voli život, zato što ga je prihvatila onakvim kakav zaista jeste, zato što ga je prigrlila kao najrođenijeg i zato što ume da ga živi, a mi bismo ponešto mogli da naučimo od nje. Ljubav besmrtnim stazama gazi, božanskom lepotom čula hrani, nikad joj pokret ne zabrani, ni onda kad od tebe odlazi. Ako ti odlazak zadaje boli, sačuvaj sebe, mržnjom ne gazi, jer ljubav nikada ne odlazi, odlazi neko ko više ne voli. Ne dozvoli da te savije tuga, srce hrani praštanjem, dobrotom i procvetaće novom lepotom. Doći će ljubav, smirena druga, tada ćeš ponovo gledati vedro, uspravno ići voleti štedro.